VR se održava u sklopu Creative Tech Supercluster aktivnosti koje sprovodi SGA i danas imamo priliku da za početak čujemo o par projekata koji se sprovode u Elektronskom fakultetu, tako da bih sad za početak pozvao profesora Vladimira Jakšića da dođe na binu. Bravo svima, upoznali smo se malo pre tamo dok smo vozili Kran. Kran kao aplikacija, videli ste svi koristi hand tracking, što je da kažem jedna novina. Kao što je Miš uneo velike promene u radu sa računarom, da je od kucanja koda, ajde da se ne vraćamo u kartice, ali od kucanja koda se prešlo na vizualno kliktanje po menijima, tako da su ručice u VR-u, kontroleri isto doneli jednu mogućnost kontrole programa, da kažem, evo ovaj daljinski, s dugmićima. I sad smo došli u fazu da kamere omogućavaju da možemo da koristimo naše ruke kao kontrolere, što je fantastično jer naše ruke su najsavršeniji kontroleri koje mi posjedujemo. I ta upotreba te tehnologije ima svoje prednosti i mani, sad ćemo malo proći kroz tu tehnologiju. Šta su šmednice vezano za rad kada u VR-u bacaju te ruke su da naravno mora da budu isto veličine, da ne budu različite, istog stila, znači da ne mogu samo da ne stanu, mislim, ne bi trebalo da ne stanu, da prsti ne prolaze kroz šaku, da se, kad sklonite ruke za leđe, da se ne desi neki problem, da ne ispadne predmet. Mada čujem da najnovi Oculus Quest, jel tako, ima kamere na kontrolerima, tako da one same zajedno sa slikom iz kacige mogu da detektuju kad budete kontroleri za leđe, to je korisno. Dok da bi ruke radile, ono što je bitno je da mora da budu naravno u vizualnom polju kamere, tako da teško da će nešto ovako moći da izvedete. I sama kamera, to je kamere, gledaju ruku, šaku, stvar, ajde tako, to je vrlo interesantno, to je jedna tema, da hand na engleskom mi obično prevodimo kao ruka, ali s jedne strane ruke i cela šaka. VR može to da isprojektuje putem IKEA ili nečega, ali sama šaka je ta koja vrši kontrolu u okviru VR-a. Šta je bitno o šaci? Znači, mora da znamo u kom je pravcu orijentisana, gde su prsti, u kom su položaju prsti, naravno, veličinu da li će biti originalna kao što je šaka korisnik ili će neka aproksimacija. Naravno, da bi mogli da kontrolišemo user interface, nađena je jedna od metoda s kojima može da se radi to pinčevanje, da se iz šake izlazi zrak i onda njime pogađa meni i kliktanjem, da kažem, dodirom palca i kaži prsta se vrši akcija. Taj obično user interface je iskazan. I postoji sistemska poza, a to je da prema sebi okrenete šaku i time otvarate menije. Sama šaka je, kao što vidite, da bi mogla da se u 3D uopšte orijentiše, za razliku od miša koji ide po 2D, od kontrolera koji javljaju svoje pozicije. Sama šaka može da ima, znači bitno da je u prostoru ose da je nađeno, znači ima da ide na zglob, wrist, onda gde su fingers usmereni i gde je dlan usmereni. Znači nije isto da li držite dlan ovako ili držite ovako ili da li su vam prsti skupljeni ili ne. To su, znači, vektori šake koji moramo da dosta vodimo računu u kom smeru uvlačimo. Šaka se sastoji od dlana i prstiju i prsti su najkompleksniji u smislu da mogu da imaju različite položaje i oni su definisani kao što na ekranu vidite, znači imaju, koristit ću engleski izraze, curl, flexion, abduction i opposition. Naravno, koske znate otprilike svi kako se riguju i šta se sve nalazi u rukama. I šta je sad definicija položaja prstiju? Znači, curl je savijanje ovih prstiju. I vidimo, može da postoje 3 stanja, znači da je potpuno otvorena, to znači da je zategnuto. Opuštena je ovo neutral, kad je neutral, znači neko lagano savijanje, i skroz zatvorena kad se ovde napravi, kao što vidite, puno. Šta je interesantno? Malo pre ste videli, kad smo radili na prezentaciji ovog sistema za čitanje i pokreta i kontrolu,
je da, na primjer, evo to ćemo da dođemo do jednog trenutka, ali da sami prsti korisnika uopšte nisu onakvi kako očekujete, a doći ću do toga. Sledeća stvar koja je kod kretanja prsti u okviru šake je fleksija, znači skroz zategnuta, spuštena i to je spuštena i neutralna. Postoji abduction, ako smo svi englesku reč abduction prevodili kao u stvari odvajanje. Znači kako da odvojite prste jedni od drugog, to je abduction. Naravno, open, neutral i closed. I opposition, to je koliko su udaljeni prsti od palca. Znači kako može da rade. Ovde vidite na ekranu otprilike kojim dimenzijama možete da se krećete, da definišete da se desila neka akcija. I dolazimo do najinteresantnije stvari, a to su gestovi šakom, rukom, a položaj koje zauzimamo šakom. I tu se nudi vrlo interesantna opseg mogućnosti za kontrolu aplikacije i uopšte toga što radimo u VR-u. Ovde vidimo na slici da od čega se sastoji ovaj, da kažem, like znak i kako njega možemo da definišemo. Vrlo zanimljivo je da ako kažem, ajde sad svi pokažete like znak, neko će da pokaže ovako, neko će da pokaže ovako, neko će ovako, neko će ovako, neko će ovako, znači možda očekujete kako će korisnik da drži ruku za neku stvar koju vi mislite da to izgleda na jedan način. Znači ovo je meni like. Neko to može ovako da uradi. Fizički ne može da ispruži prst do kraja. I to je stvar o kome veoma mora da vodite računa, a to je da kad gađate položaje, ne možete da vidite da je nešto tipa, evo vidimo ovde kako, znači list da je gore, tam da je skroz otvoren, open da je znači zategnut, i da su svi prsti zatvoreni. To može da bude interesantno kod 10 ljudi, ali kod 3 ljudi neće to da radi. Prosto ne saviju šaku na taj način. Tako da je mnogo bolje da idete kontra varijantu, znači da nije zatvoreno. Znači, ako palac nije zatvoren u ovom položaju, znači bilo kod ovih položaja možete da detektujete da je to već odrađen tam za. Isto i za sklapanje. Znači, ne vidite da je otvoreno, idete na kontru, idete da je otprilike neutralno ili možda čak i zatvoreno. I time sigurno pogađate veliki broj korisnika da prepoznate gešču. Jer kad u onom trenutku, kad vi prepoznate gešču, vi imate akciju, to je klik levim dugmetom miša, klik desnim dugmetom, srednjim, nebitno. Znači, vi možete sad sve mogućnosti, sve položaje šaka, prstiju, kombinacije, sve što vam padne na pamet, da pretvorite u gešču i da vam to bude neka funkcija. Znači, videli smo kako se sklapaju to. Sami pokreti šake isto imaju svoje mogućnosti okretanja. Da li se mrdaju rotacijom, da li idu levo, desno, samo zlob ili gore, dole. Znači, to su vam... Sad zbrojite koliko imamo mogućnosti da položajem, prstiju, fleksijom, pozicijom, da definišemo akcije. Nevjerovatan broj. Zato su ruke najbolji kontroler koji ljudi posjeduju. I to, pored svih ovih, kažem, interesantnih stvari i prednosti imaju svoje mane. Jedna od mana je ovo što sam rekao, različiti ljudi različito drže i pokazuju iste gestove. To da znate. Drugo, sami gestovi u nekim kulturama znače jedno, u nekim drugim kulturama znače nešto sasvim drugačije. Tako da, ako radite aplikacije sa, kažem, hand gesture recognition tehnologijom, vodite računa koje gesture vi stvarno uzimate tu. Srednji prsti, rašireni prsti, sve ima svoje. Znači, mislim da ono kao trojka u Americi, Srbija kod nas, ali u nekim drugim zemljama to možda izazove drugačije reakcije. Znači, prosto, to je stvar o kome treba da se razmišlja. Isto što je interesantno je da vi možete da napravite i set gešćura. To vam daje, znači, totalno novi spektar mogućnosti. A to je da prvo mora da se pokaže. I tek kad se svih 5 gešćura napravilo, vi možete da napravite akciju. Znači, možete da kombinujete koje je redosled gešćura, dužina trajanja gešćura, znači, neograničene mogućnosti kontrole. Koja sa sobom, pored svega ovoga, superlativa donosi jednu veoma negativnu stvar, a to je kako ljudima objasniti šta treba da urade u aplikaciji. Znači, ja sam malo pre puštao film, pokazivao rukama i pitanje koliko ljudi moglo da to ponovi. Prosto potrebna je neka vrsta tutoriala, da ne kažem animacije, nisam imao vremena to da uradim, ali to je jedno od razmišljanja ideja, znači
kako najlakše nekome objasniti, jer kad jednom nekome objasnite, uradi ovo za triangulaciju, uradi ovo da možeš da obeležiš tačku, evo ga klik, pointer, tu je vrh u programu tačkice, kad sam napravio haptički dodir između zatvorenog palca, ispruženog prsta i zatvorene šake, tako je geščer napravljen. Prvi geščer je otvoreno, drugi geščer je zatvoreno, treći geščer je otvoreno, to je klik. Kad jednom shvatite to je mnogo lepo, to tap, ali je vrlo teško to objasniti nekom. Znači tu isto treba obratiti dosta pažnje, mislim, malo je neistražen taj deo hand geščera, znači kako najlakše objasniti korisniku šta da radi. Ovako pročita, klikne na dugme, ovde je to, da kažem, jedna velika, još, da kažem, nepoznat teren, nisam vidio nešto interesantno i jednostavno da možeš ljudima to da objasniš. Film je jedno, pokazivanje drugo, animacija treća. Eto, to je, da kažem, vezano za hand gesture, korišćenje u aplikacijama, omogućava, kao što ste videli, da bez upotrebe kontrolera, još čak nikad niste ni povezani sa kablom za sistem, vi možete da hodate okolo, dodirujete, znači stvarno omogućava fantastičan dijapazon mogućnosti. Normalno, kamere su ovde, svi vaši geščuri su s ove strane. Možda će jednog trenutka uz pomoć ovih kontrolera da ima kameri tamo da nekako uspeju da uhvate i polože ruke odavde, što će samo da poboljša situaciju. Jer sad u nekim trenucima, iskreno, kad počnete da zavrćite ruku ispred sebe, umeju ovi prsti da ne stanu. Znači, isto o tome treba povesti malo računa. Ali verujem da će jednog trenutka tu tehnologiju da unaprede, da mogu baš sa svih strana da hvataju vaše položaje ruka. Pitanja? Samo trenutak, dobit ćete mikrofon. Rekli ste da ima situacija kada treba koristiti detekciju ruku, hand tracking, a kada ne treba. Da li biste mogli ponovo da ponovite to? Kada ne treba koristiti hand tracking? U principu nisam to spominjao, ali da, na primjer, da bi mogli da zakačite nešto na Oculus Store, vi mora da obezbedite da ima, i ako imate hand tracking uključen, obavezno mora da upotrebite kontrolere. Znači, ne možete napraviti aplikaciju koja ima samo hand tracking. Zato što se ljudi ne snalaze s tim. Kontroler je jednostavan. Možete da prikažete njegovu sliku, da kažete ovo dugme, mislim, čovjek korisnik vidi, pokaže ovde, pritisne, desit će se to i to. Znači, u tim nekim menijima, naravno, onim uopšte poznatim, klasično tipkanje kontrolera donosi. Mislim, evo, vi ste svi kroz Manasiju i Ravanicu prošli kontrolera. Logično je, realno je, lepo je, jednostavno je, prosto. Hand gesture, onako, kažem, nova tehnologija, još je to onako, u nekim aplikacijama, igricama ima, mislim, u principu ne bi bile zanimljive da se ne rade rukama. Tako da, eto, u tom smislu, nema granice. Ovde je, baš, kažem, neistražena teritorija toliko, jer možete da napravite neku aplikaciju sa korišćenjem ruku. Mislim, to skoro stvarno nije bilo. Čak pre mesec dana je izašlo OpenXR je izbacio plugin da i on može da podrži hand gesture. Do sad je to bilo prilično vezano samo za Oculus i Magic Leap, kako se zove Leap Motion je to nudio, pa ste odatle mogli nešto da hvatate, ali da sama kaciga to radi, to je do sad bio samo Oculus i sad sa OpenXR-om bit će sigurno i Vive, koji nažalost nismo stigli da vidimo ovde, novi i druge ove platforme koje izlaze, da vidjet ćemo kako oni rade s tim, ali je lepo, moderno, nešto novo, nešto nije strašno. Dobar dan, hvala na prezentaciji. Ovako, pošto pričate o neistraženoj teritoriji vezane za hand gesture, ja imam dosta iskustva, recimo, rada sa Leapom i ostalo kako odgad se pojavio. Da li mislite da u stvari to neistraženo zbog nedostatka haptičkog feedbacka? Odnosno, da li ste radili aplikacije koje nosi haptic gloves, da biste, recimo, kad nosimo kontroler, za potvrdu imamo vibraciju, ako udarimo nešto, dobijemo to, da je i dalje to rad sa vazduhom? Jeste rad sa vazduhom i šta su radili u Oculusu, zanimljivo je da vi prođete rukom kroz dugme, ali ona druga sintetička ruka više ne prati vašu originalnu, mislim, pravu ruku, nego se zaustavi na dugmetu, tako da vam prevare čak i mozak i to sjajno radi. Vi pritiskate, ruka vam odlazi, ali mozak vidi da je ona stala na dugmetu. Wow, zanimljivo. Ali šta je trik? Dobro ste to rekli. O čemu da radi? Znači, kad sam razvijao klik, šta mi je bila ideja? Da vi fizički dodirnete svoju ruku. Znači, to je ta haptika koja vama treba. Znači,
geščere napravite da ima dodira, da ste nešto dodirnuo. Mislim, ova tehnologija što je malo pre prikazana je baš bila bazirana sa razmišljanjem, ne vi fizički nešto mora da dodirnete. I to je vrlo interesantno, jer to je pravi immersive, to je vrhunac immersive u VR-u. Još neko? Hvala svima. Može? Ajde. Pozdrav. Čisto iz radoznalosti da znam, da li mislite da je budućnost u detekciji ruku kamerama ili haptic gloves? Sam haptic gloves je nešto, znači mora da imate dovoljno. Evo, to je odmah nešto što kažeš da je, kupio sam kacigu sajmu, evo, ako želiš nešto, kupi haptic gloves, ruke dođu s tobom, kad kupuješ, moraš rukama da se poslužiš. Tako da u tom smislu, sjajno ako imate haptic gloves, sigurno bolje prikazuje sve, ali opet dolazite onda, mislim, haptic gloves može da pomogne samo da te neke krajnje slučajeve koje vaša kamera ne vidi, da vam to sigurno obezbedi da imate 100% informaciju. Znači, da su ovi prsti, ili vidite, sad stavite ruku ispred sebe i koliko prsta sam digu u visu? 5, zato što je on vidio s te strane, ali vi ste videli 4, tako da svi ste upravo, da ne poverujete, mada imate različite odgovore. U tom smislu može da vam se desi, tako da haptic gloves bi to obezbedio, ali i dalje mora da razmišljate koje pokrete želite da pokažete, da korisniku budu poznati, da može lako da ih izvede i da mu budu smisleni. Tu ja vidim kao, još tu nema definisanih, mislim, ovo je definisano, to je klik, ovo je meni ili imate još neki hand gesture koji je sistemski. Ne. Tako da, eto, u tom smislu je, da kažem, budućnost. Prosto, ima sigurno stvari gde je to to fizičko dodirivanje sjajno sa rukama, to ne bi mogli kontrolama, ali, na primjer, neki rad u meniju, nešto da klikćete, sigurno je lakše da bude, evo, malo pre ste se kretali i u nogama, ali i teleport. Mislim, mogu ja teleport i ovako da napravim, ali dok vam objasnim, možda bi išao i to. Tako, još neko? Hvala svima na pažnju, bili ste bili. Hvala, Vladimire. Sledeći je Nikola Stojanović, isto sa Ekonomskog fakulteta u Nišu. Dobroveče svima, ja se zovem Nikola Stojanović, radim na Elektronskom fakultetu u Nišu. Znači, kroz ovo moje, nazove predavanje, provešću vas kroz neke projekte koje radimo sa studentima, znači provešću vas kroz naš fakultet i mislim da će da vam bude vrlo, vrlo zanimljivo. Ovako, znači, naš fakultet, Elektronski fakultet u Nišu, napravljen je 1960. godine i ono što je bitno, 2013. godine akreditovan je naš program elektronika multimedijalne tehnologije. Znači, naš podmodul je elektronika multimedijalne tehnologije. Znači, tu u početku, znači, pokušali smo da pratimo tada još te godine svetske trendove i da uvedemo u našu nastavu da bude kombinacija inženjerskih i umetničkih sadržaja. U početku smo, kao i sve novo, imali dosta problema. Znači, ljudi su se pitali šta će, recimo, režija, šta će fotografija, šta će kamera na Elektronskom fakultetu. Nisu imali viziju. Tako da, odgovor je vrlo jednostavan. Znači, kada se radi fotografija, bilo da se radi kamera, bilo montaža, sva pravila koja se koriste u tradicionalnoj umetnosti mogu da se prebaci na game engine, pošto smo mahom fokusirani na gaming, ali gledamo dosta da radimo i research and development i video produkciju. Tako da u game engine-ima svo znanje koje dobijete iz klasične fotografije kamere možete da primenite, jer su pravila potpuno ista. Znači, ista je kamera, isto su podešavanje i tako dalje. I sad od VR projekata, ovo će, ja mislim da vam bude zanimljivo, znači u Nišu imamo Nauk nije bauk. Nauk nije bauk je festival koji organizujemo za decu. Znači, dolaze deca i onda im prikazamo neke nove tehnologije i na taj neki način da je onako vrlo zanimljivo i da popularišemo
tehnologiju i da im pokažemo naravno da vredi da se studira, da se diplome ne kače na zid i tako dalje. I ovo je što ćete vidjeti sad raditi studenta fakulteta našeg, o čemu se radi. Znači imamo, sad samo ovako, ne, kako da pustim sad video? A može video da se pusti? Na ovom slajdu. Da, pa ono, da, rekao sam da imam 4 videa. Vrlo sam ono, aha. Pošto nemam kontrolu niša, ali joj imam. Znači tu je bilo ono... Ide kod mene sam da vidim. Evo, uglavnom o čemu se radi. Znači, kolega već spominjao Leapmotion. Znači, ovo je čak i 2015. godine rađeno i imamo prvu verziju Oculus DK2. Znači, to je Oculus dok je još napravljen, dok još nije kupljen bio od Facebooka. I na taj Oculus smo nakačili Leapmotion. Znači, Leapmotion je jedna dubinska kamera koja ima infrared zrak i onda vam omogućava da vi vidite svoje ruke. Tako da, onda smo mešali sliku, znači, koja je dolazila iz kacige, DK2, i deca su mogla da vide svoje ruke. I, ako mogu da pustim video... Uglavnom, deca su mogli da rade interakciju sa nekim objektima, da ređe objekte, da pritiskuju, da menjaju nivoe, i to mi je bilo baš onako vrlo zanimljivo, ovako su mogli rukama u vazduh da hvataju i samo ako može da se pusti, očito ne može. Evo ga. Vidite. I znači, klijenti su bili stvarno oduševljeni, gužva je bila velika, znači vidite što radi momak, onako hvata, ređe nešto i tu su, ne znam, deca, toliko su umirali od smeha, ubili su ga zezanje. Tako da, ovo je trajalo, znači, 3 godine za redom smo postavljali ovu, da, kako kažem, ovu scenu koju smo imali, to je 3 nivoa koju smo imali u ovom popularisanju nauke za decu, kako da kažem. Onda sledeći projekat koji bih spomenuo, znači, dvoje studenta su radili virtualni elektronski fakultet iz Niša. Znači, fakultet je inače ogroman, da biste stekli, recimo, ovaj deo je dograđen skoro. Znači, tu ima preko 7000 kvadrata, ovde bi trebalo da ima preko 20.000 kvadrata. Znači, fakultet je, znači, ovo sve je elektronski fakultet u Nišu. I tada još nije bio dograđen ovaj deo, ali studenti su radili ceo ovaj u Autodesk Matricu izmodelovali, isteksturisali, optimizovali smo ga i ubacili smo ga u virtualnu realnost. Znači, optimizacija je stvarno bio odlična, znači ništa nije seckalo još te godine. Ako mogu video da dobijem. Znači, ovo je sad rađeno u HTC Vive-u. Znači, vezan sam sa kablom, trenutno mnogo više volimo da radimo sa Oculus Quest 2 kacigom, zato što nema vezivanja sa kablom, ali ima dosta više posla prilikom optimizacije samog programa, znači ono da bi moglo da se pusti na Oculus Quest standalone aplikaciji, ili ovo ide preko kabla sa računara i koliko im je jak računar, toliko će dobiti dobru sliku. Tako da, osjećaj je stvarno bio fantastičan, ovaj Unreal Game Engine, tako da, znači ono, napravili smo ceo fakultet, prosto, ceo fakt ste mogli da se krećete ovako virtualno. Tako da sad, da vidite još jedan ovako deo, što je zanimljivo. Ovdje smo isto stavili kao da bude neka mala interakcija, da mogu da se hvataju neki objekti. Znači, ovo smo često pokazivali kada, znači, u dekanatu kod nas sada kad im dolaze gosti, umesto da im pokazuju neko programiranje teško, neko kodove, znači, ajde kod ovih na multimediju i imam uvek nešto zanimljivo da im pokažem. Evo, ovo je super. Znači, mnogo dobar osjećaj. I sada izdvojio bi još jedan projekat, znači ovo je studentski projekat, znači to je diplomski rad Srđana Miljkovića. Diplomski rad se sastoji u tome da je napravio scenu kada ga gađa bacač noževa. Znači on ovako stoji, bacač noževa stoji ispred vas i videli ste kako virtualna realnost može bude realna. I kako ide nož prema vama, znači nije samo što vi kroz 3D vidite nož kako vam dolazi, možete i da pustite ovo. Da vidite nož, nego smo čak i vezali izvor zvuka na nož. Tako da čujete ono... I stvarno je ono osjećaj kao da te ono, ne znam... Znači nije jednostavno uopšte. I baš smo srećni, super je ovu ideju. Tako da studenti kod nas kada imaju neku ideju, ono, porazgovaraju sa profesorima, dobra stvar, ljudi ne kapiraju kad studirate. Znači nije samo ono što ćete da naučite, nego kako ćete kontakte da napravite. Znači na fakultetu, osim znanja, znači možete da napravite kontakte
sa studentima iz drugih departmana, pa zajedno da krenete nešto da radite, znači i networking je malo druženje i tako dalje. I sad, a mogu neku vodu da dobijem, sve sam sada dolazimo do ovog projekta koji dan danas radimo. Znači, ovo je nešto stvarno najlepše, putujete po Srbiji, vozite drona, digitalizujete, družite se s ljudima. Znači, od 2017. ovo radimo. I do sada smo digitalizovali oko 36 lokacija, možete da odete, ako kucate bilo na mobilnom telefonu, na tabletu, na računaru, www.srbija3d.rs. I, znači, možete u HTML5 jeziku, znači, ako dolazite sa kompjutera, sa tableta, da okrećete model ili sa mobilnog telefona, dok ako radite sa računarom da koristite miša i tastaturu. Tako da nema ono što smo ponosni, HTML5 nema potrebe za instaliranje dodatnih aplikacija, znači, samo odete na sajt i to je to, sve šaka. I, znači, sajt je prosvetio za ove godine, sajt je posvetio preko 60.000 korisnika i ono što nam je isto mnogo drago, prosječna sesija je preko 4 minuta. Znači, ljudi malo se zadrže, pročaškaju, pogledaju, pročitaju i tako dalje. Imamo i naratora, tako da ljudi koji mogu dobro da vide, mogu da preslušaju. Samo sekund. Izvinite, pivo, izvinite. Idemo dalje. I sada, u okviru ovog projekta imamo dve VR scene. Jedna VR scena je, znači, Manastir Manasija. Manastir Manasija, znači, objavili smo ga na MetaQuest sajtu, znači, bilo koji sveta može da instalira našu aplikaciju. I imamo integrisanu multiplayer opciju. Ovo je naša koleginica Sara, koja imamo u novom delu fakulteta. Imamo dosta praznog prostora ovako i ona se tu šetala i ovde smo napravili kao u cinku da ide ono što ona vidi. Tako da, stvarno, videli ste, odličan je osjećaj, znači, totalno je drugačije kad imate veliki prostor i kad hodite, onda sinhronizacija između onoga što vidite i onoga kako se fizički krećete, nema uopšte mučnine. Znači, virtualna mučnina, virtualna mučnina se javlja, to je ta mučnina kada vi, recimo, sedite u zadnjem sedištu auta i čitate knjigu. I onda srednji um vam kaže, ej, ti se ne pokrećeš, ali u stvari se pokrećeš. I onda dođe do to nekog svađanja između mozga i fizičkog kretanja. Tako da u ovom slučaju koleginica se šeta, znači, kao što ste i mogli da probate. I ovo je sada nešto najnovije, znači ovo je još u developmentu, pošto je stvarno veliki posao, tu nam je naš drug Vlada Milovanović mnogo pomogao oko optimizacije unutrašnjosti ravanice. Znači ovo smo radili sa fotoaparatom, znači mogli ste vi da probate, recimo najviše smo oduševljeni kako izgleda ovaj krov gore, kako su verne boje. Radili smo sa profesionalnim fotoaparatom, znači onako planski smo snimali i stvarno je ispalo mnogo dobro. Treba još neke rupe da se zapuše, može još malo da povećamo rezoluciju, ali samo osjećaj, znači da ste u manastir ovako da je sve zatvoren, pogotovo što je zatvoren prostor, je stvarno fantastičan. Znači, baš što je rekla od drugara žena, kaže dođe mi da se prekrsti. Tako da evo ovde recimo kad se klikne, znači dobijete informaciju znači o grobu, o kočilu i tako dalje. Sada dolazimo do fotogrametrije. Možda vas zanima, ukratko vam ispričam kako mi radimo tu digitalizaciju. Trudit ću se da ne bude mnogo tehnički, onako čisto da shvatite vi koji niste iz naše branše. Znači fotogrametrija, znači to je nauka nauka merenja na osnovu fotografije. Kako radi fotogrametrija? Recimo ako imamo 4 slike ove crkve, software traži ovu tačku i ovu plavu tačku iz svake slike i kada ona dobije iz najmanje 3 slike poziciju ove tačke, onda software zna tačno da je ta tačka u prostoru. I to je neka osnova fotogrametrije. Znači, ovako iza. I kako mi radimo digitalizaciju? Znači, prvo sa dronom idemo snima ovako dozgo. Znači, na dole, kao što vidite kako su pomerene kamere,
Kada završite snimanje, kada eksportujete u Maju, onda dobijete poziciju kamere, znači osim ovog gornje što ide ovako dozgo da se snima, takozvani double grid snimanje, snimate onda u donjem delu, ali onda radite kruženje oko objekta. I onda od ovih svih fotografija vi onda dobijate point cloud. Point cloud je, znači, maltene milioni ovih tačaka što sam malo pre spomenuo, oko fotogrametrije i, znači, vidite, ovo su, znači, sve tačke i svaka tačka sadrža i color informaciju i što više tačaka imamo, to dobijemo detaljniju geometriju. I ovo je, recimo, point cloud i onda dolazimo do meshinga, to je do retopologije. Znači, prvi izvorni model koji dobijemo, znači, uvek u milionima se broji. I mnogo bitna stvar je da se uradi retopologija zato što je ovde raspored poligona i onako skroz nasumično razbacan i to uopšte nije korisno za UV mapiranje, za dalji rad sa modelom. Tako da mora da se uradi retopologija i što je najbitnije kod procesa retopologije da se lepo obeleže ivice sa koje strane, znači kad radimo retopologiju unapred razmišljamo o tome kako ćemo da UV mapiramo. Tako da vidite ovde kako su raspoređeni ovi edge loopovi i mi smo onda kasnije u stanju, evo recimo ovaj optimizovan model i neoptimizovan model. Ne znam da li sam zapisao koja je razlika broj poligona, nisam, ali uglavnom ovo ima mnogo više poligona, a izgledaju isto i ovde sad koliko može da se vidi, vidite kako kada sredite retopologijom, znači edge-eve i edge loopove, onda možete da birate i koje ćete edge loopove automatski da brišete. I tada pešaka uradite dodatnu optimizaciju. I još malo smo se igrali sa novim tehnologijama, znači svi ste čuli za NERF, Neural Readiness Fields, i tu se Vlada najviše bavio sa time. I u stvari o čemu se radi? Znači, radi na sličnom principu kao fotogrametrija, ali uz pomoć AI-a. Znači, AI može svojim mašinskim učenjem da dosta brže da odradi sam rendering i da dobijemo 3D model. Ali 3D model je još uvek loš. Tako da sama tehnologija treba da se prati, ali još uvek nije produkcijski, bar po nekom našem iskustvu, uopšte ne možemo da upotrebimo. Šta je još dobro? Znači, dobra stvar je da, za razliku od fotogrametrije, ona volumetrijski skenera prostor. Kod fotogrametrije imate problem sa reflektovanim površinama. Tako da, recimo, kad bi slikao ovaj monitor, znači, iz više uglova refleksija bi bila na monitoru i onda bi dobili malo neku rupu. A ovde, znači, volumetrijski na totalni drugi način, sam softver ima svoj utisak o prostoru i onda refleksije ispadaju dobro. Što je super za deo kod NERF-a. I ono što se, recimo, meni nije mnogo dopalo, znači nema kontrole nad UV napama i dosta velike ima nedostatke još uvek na 3D modelu, što znači da može da se obradi taj 3D model, ali fora je o tome da imate što manje kućnog posle postprocesorskog posla. Evo samo potpuno vodu. Pošto smo dobili veliki broj poligona, optimizovali smo model i ono što mi radimo trenutno je da optimizujemo, znači ono maksimalna optimizacija se radi, ali za Oculus standalone. Znači ovaj Oculus nikako nije povezan sa računarom. Znači software koji koristimo možemo ovako da odnesemo i nekom da pokažemo u kafanu. Znači uopće nema potrebe za povezivanje. I ono što je bitno sad, koji su limiti. Znači, moramo stalno da idemo na 70 frame u sekundi. Znači, kad ovako pomeramo glavu, da uvek bude 70 sličica u sekundi. Ako imate manji broj od 72 frame u sekundi, onda izazivam mučninu. Jer slika vam onda kasni. I onda izazivam mučninu i nije to da je dobar osjećaj. Tako da kada razvijete stvari sa Oculus Quest 2, bitno je ono da maltene stalno budete u 72 FPS. Onda kako ide dalje optimizacija? Možete da postavite clipping plane. Clipping plane, recimo, koji je ovde kamera, da kažemo, znači, odavde do ovde se ništa ne renderuje se odavde i odavde do ovde se ništa ne renderuje. I onda renderujemo samo parče koje nam treba. I na taj način radimo optimizaciju. Što smo mi nekim testovima došli, znači 800.000 trugova je neki limit kada se radi za standalone Oculus Quest 2. Tako da preko toga kad idemo, nekad doći da secka, nekad neće i opet dosta zavisi kako su grupisani objekti po sceni, kako je organizovana scena i tako dalje.
light mape, to je ono klasika iz gaminga, to svi znate, onda se koristi se forward rendering path. Zašto? Zato za razliku od deferred rendering patha, deferred rendering path ima svoju specifičnost da može da renderuje više svetala u realnom vremenu, a da ne uzima mnogo grafičke snage. Dok forward rendering path, on može 2-3 svetla ono da radi ok, ali mnogo dobro radi anti-aliasing. Tako da ako hoćete da imate čistu sliku sa anti-aliasingom, pošto već radimo light mapama, koji će nam svetla, tako da forward rendering path je ono cross cool. Plažom Kalin, to je znači isto optimizacija, znači recimo što, znači sve što se ne vidi iz ovog računara neće da se rendere, ono što je ispred doći, znači na taj način optimizujemo scenu i, Overametrics tool, znači to je jedan tool koji nam mnogo omogućava, znači u samom Oculusu nam se pojavi metrika i možemo da vidimo u svakom trenutku podatke, koliki je FPS, koliko paketa šalje i sve ostalo, znači koliko nam software, znači statistički opterećuje samu kaciku. I ovako nešto ovako malo smešno da vam ispričam, pošto smo bili svuda po Srbiji da letimo i naravno moralo je da nam se desi da zakačemo drona na drvo. Ovo je bilo u tvrđavi Kupinovo, tamo smo došli i ima jedna iskopina od tvrđavi da se kopa i bili su neki glumci. I onda kao, mi smo završili, ajde vi brzo pustite drona i nekih 200-300 metara od nas, tako u tom pravcu, je bila ova topola. I mi napravili misiju, ajde brzo ovih da završimo, da idemo kući, to mi je već treći dan snimanja bio. I samo je podigao vam, krenuo je u misiju, samo smo čuli i on se ovde zakačio u vrh. I mi smo bili u Kupanovu nekoliko stotina kilometara od Niša, dron na vrhu, šta da radimo, zove optimističke saveze, niko neće da dođe. Javi se ovaj neki lik, kao, ja ću dođi, meni su zvali Ninja kad sam bio mali. I došao je on i postavio, vidite koga bi odegao dron, znači to je mnogo visoko, postavio ovako ove merdevine, ponovio sa sobom i ovaj teleskopski štap. I onda njega je, koliko je moglo visoko da se pone, imao je celu onu planinarsku opremu, kucaju stvari, i evo ovde je krenuo, ako možete da ga vidite, evo ga ovde. Evo ga ovde, i onda se još penga, to je još gore bio, i evo ga ovde. I odatle nije isto video drona, nego odatle sa teleskopskim štapom ga je omandao, i on je sa te visine, dron je pao dole, i šteta je bio 50. Znači, super. Ali čovek, on je provao 4 sata na drvetu, to je bilo veče. Znači 4 sata kad se spustio dole, znači s onim svim što je samo 2 koraka napravio i pao je. Znoj je počeo da ga obliva. Pričao nam je dok se penja gore na leto i na mravinja, pa su ga mravi napali. Jer on se mnogo sporo se penja, on je bilo nevjerovatno. I ovde, zašto sam stavio ovu sliku, vidite ovde kako se ovo rača. On je preskočio odavde do ovde. Znači, nešto je bacio, premotao, znači, baš je ono bilo luda, već mogu da kažem anegdota, od tada nije bilo sve jedno. Strašno. Tako da uvek kada snimate ovakve stvari, pogledajte okolinu da nešto možete napraviti, neko sranje. I šta dalje? Znači, trenutno čekamo rezultate pošto se mi svake godine prijavljujemo kod Ministarstva kultura, oni na svake godine daju te sredstva da radimo sajt, tako da sada za nekih 2 nedelje trebamo da dobijemo rezultate za ovu godinu i šta smo isplanirali. Znači, da Manastir Ravanicu objavimo na MetaQuest sajtu kao što smo radili sa Manasijom, da odradimo ceo redizajn sajta, pošto je ovaj sajt rađen onako, pravili smo ga, nismo ni znali da li će da dobijemo projekat, nismo ni znali koliko će da traje, znači onako baš što pre da ga završimo i da napravimo redizajn i da probamo da stavimo da bude lakše kada postavimo neke vesti, kada postavimo neke modele, sada kucamo direktno iz koda, znači i to pošto je na 3 jezika, skoro maltene 3 puta sve isto radimo, baš je užas. I da imamo 50 objekata, da dođemo do 50 objekata je već onako vrlo, ja mislim, zavidan broj i za pretragu i sve, da ubacimo opciju pretrage, znači da može da se pretražuje sajt i da napravimo kviz, to nam je ove godine super, da napravimo kviz, da bude kviz web i da mogu deca da testiraju svoje znanje što su dobili od ovih 50 objekata, da probaju, da nam pokažu šta su naučili, mislim, valjda će da testiraju, vidjet ćemo. Tako da to je neka ideja, vidjet ćemo kako će da prođe, za 2-3 nedelje bi trebalo da izbaci rezultate za ovu godinu.
planiramo da kupimo novu letelicu, pošto ova letelica je stara, pala je, znači hoćemo da probamo s nečim novim, sa novom tehnologijom letelice, to je neka ideja, ovo malo ne radimo iz ljubavi, ne zarađujemo ništa, radimo za opremu, Srbija. Hvala na pažnju. Pitanje. A nisam bio dugačak do sada. Evo ovako, pitanje, šta voliš više, da sklapaš scenu ili da voziš dron? Da voziš dron. Ne, stvarno je super, znači, vožnja drona, znači, da se napravi misija i onda kad pustiš misiju, otvoriš pivo iznad nekog drveta, priroda oko tebe i čekaš da završi. To je najlepši deo. A? Si ga zato zalepio drvo. Izvolite dalje? Da li će moći da se skinu modeli tih manastira sa tog novog sajta? A razmišljali smo o tome, ali sad, to je odrađeno da se lepo vidi. Sad ja dovatim da ga nešto sređemo, da vi skinete, kaže, gledaj kako je ovo radio. Neće. A bilo bi baš lepo? Znam. Ajde vidite da ste... Pošto, znate, mali ljudi, broj ljudi ovo radi. Ovo sve smo radili naša trojica, četvorica. To, naša trojica, znači, ne možeš da studenti da se osloniš. Znači, hoće, kaže, uradit ću sve, ću završiti, kad treba da radi, nema da ne ide. Tako da, eto, nas trojica, četvororica, držimo sve ovo i zbog toga lepo izgleda s polja, kad se uđemo, onako, samo da ga završimo. Dalje? Izvolite. A da. Dobar dan, hvala na predavanju. Mnogo me zanima kako ste uspeli celu školu da izmodelujete i izmapirate sve to. To nije rađeno sa fotogrametrijom, to smo merili. Znači, fotogrametrijom smo se bavili u tom trenutku, samo smo skenirali lice, nismo imali ni letelicu, znači to je rađeno pre toga. Tako da smo merili smo sa studentima, slikali smo teksture i ono je pešački posao old school. Još neko pitanje? Ništa. Hvala.